Víte, profesionálce. Málo, co jsem Treba pomoč. Treba neki šlapsi. Sad ćemo smislimo da li imamo nešto. Pero, vadi šlapsi je, brate. Sad to oružje. To sam ja isto rekao, jel da da liči na oružje? Ubijem li ti mamu i tebi i tvoja mami. Vidi, čak imam ovdje i fresh bowl. Slušaj, znaš kako... Ajde, podim je daš 100 eura. Kosta, podim. Ako mi daš 100 euro, može. Da podinem. Otiš ja, podinem. Najs, nećem uzimati pare od teca. Tamo ukolno, Kosta, jesi normalno. Kad mi kažeš vikinice, sve tako nešto, razumiješ? Ja bih zamislio te ove veličine, ovo je stvari samo garaža. Kad smo prošli kroz kapi, jedino što nam je ostalo, ja ste duđim u kuću, ali Šapin tata je toliko brzo obio prozor, da nisam stigao da snimim. A pošto je pozor bio jako mali, jedini način kako, je, kako smo mogli otključiti vrata, jeste da ubacimo lazu u kuću, kroz prozor i da nam otvori vrata. No, samo namig, samo namig. A šta pa kao ta? Ajde. Čekaj, digni ga. To. Sad, ništa se ne boje, lazi. Pazi glavu. Lagano uđi. Najče. Ivo ti se tamo za taj kraj, bravo. Bravo. Pogledaj gdje se. Može li? Može si lazi. Bravo, Ester. Bravo, idemo. Idemo. Aj, zuh, nije bio sad reći. To, ajmo. Ajmo, Lazo. Bam, bam, bam. Lazo. Lazo. Šapa je kralj, ostavio znači, prošle godine. Znači, ja sam ništa. Frižder, pun hrane. I u svakom slučaju, upućao ste frižider. Ma miriše kako je gaju. Ajde, trvo. Nema ništa bolje od Kevine lazanje. Peramo se. Sve ovo. Ajmo. So every day I spend my time drinking wine, feeling fine. Off again, there he go to another dimension. My mind, body's all in prison. My eye, probably going ballistic. Hola, cabrón. Yo soy Roberto, your gardener. Gardener. It's your garden. I need to mow the lawn. Mow the lawn, chiquita. I'm a perity. Gore, brate, ne imamo. Krevete, šapa. Naravno, klasično, šapa i deca. I WC. Gang, gang. Šta je ona? Zato što smo sredili gajbu, plan nam je bio da odemo do garaže, da probamo da upalimo staru Lado Nivu, ali smo pored garaže našli velike stare kontejnere. Niko nije znao šta je bilo u njima, tako da smo otišli da provarimo šta se tamo dešava. Pa smo otišli do garaže. Ne tu, ne tu, ne tu, pravo, pravo. Opa, imaju kočio. To ćemo zakačimo na Ladu. Dimo šta je u njima. Teško ćeš moći to da otvoriš. Pusti, ja već imam sidu, ajde. Opa. Uj, čekaj, prvo sakrivim leš, čekaj. Ovdje imate sveža govna. Gdje su sveža govna? Ovdje. Koliko ih? Što ti toko entuzijastično pitao gdje su sveža govna? Alo, ušli smo sad u garažu, evo je Lada Niva i spremni smo da je upalimo. Moramo da nađemo ključ koji je sakrio Šapin Čale, ne znamo gdje je. Ne znam, nije odbog. Čim nađemo, idemo u šumu sa Ladom, tako da bit će ozbiljna gašćena. Ajmo, Šapo, šta radiš? Nije u vazduhu, ljubite, brate. A ne, da ja susao da neki miš. Ja, šta je to? Kosta. Što je radio? A. Šta mi način, nemamo ključi, šta ćemo sad? Jumpstart ćemo na YouTube-u, kao to jumpstart. Ja sam rekao, ko je najveći paco ovde? Ko je najveći paco? Dođe mi lopo, druže. Kosta, samo mi reci, jesi našao ovde ovako dole? Debra. Tu. Dobro, sad kad imamo ključ i kad smo se skupili, moramo da izguramo Ladu napolje. Dobro ga gurio, bravo momci. Aj, vide, vizda su gume, vizda su gume. Bravo momci, samo vi gurite, čekaj ja da pripomim. Evo, evo da tamo, dobro. E, pazi, pazi auto, pazi auto. Kako to ja, vidi se. Ima list. Sad Pera pokušava staviti auto s druge strane kako bi privukli, kako bi priključili jebene kablove, dopolimo auto. Woo! Ajde, pomoći, zade ga pa. Veri mi, zade ga pa. Daj čoveku, njegov je auto, jebote, upalio si brisače zadnje, a nisi auto. Lambo je diablo, vozimo Ladu. Polako, polako. A mogu brzo? Čekaj, gde mi ključe? Znam šta je problem. Šta? Pa nema jugoslovenski pasoš u autu, zato neće da pokrenem. Da, da, metalno, metalno. Prvi put seo i upalio ga! Šta ti radiš na nas?
Ajmo, to je ta prva brzina. Funga, funga. Da se nemoj ga trkaš, još da ne bio paljen 5 godina te, bra. Da nam ne pohne. Kako je biti menjač koliki. Ajmo, bre! Ubio sam je!